А он родил два года. Otac Jovan Jelenko, ovo Petar Laš, naš mladin kraj. On je bio cijeli rec. Ja sam, kaže, baš Petar. Šta se zove Jovan? Neko ima jedan, a ja bogata pa dva. Prosvećeni, ako još nekog čekamo, ako ne, mogu bi da pođe. Ili će da on izvesti. Rade oko, ovo tamo. Pa troje se da dođete da vas poslušiš. Da. Thank you.